gledate uz jutarnju kafu s kurirom. Ja sam vaš domaćin Ratko Femić. Ovog jutra bez šminke. Evo vidite kako sam ovo, prirodno sam lepo ovako. I moj gost, Borko Stefanović. Odmah ću evo da najavim gosta za danas. I verovatno pretpostavljate o čemu ćemo da razgovaramo, a to je o svemu što je aktuelno. Ali mene je zanimalo i zato sam pozvao Borka da dođe ovde, da malo razgovaramo o ovim štrajkovima. O ovoj buni radnika, ali vidimo da se ta buna pomalo stišava. Pa prvo, hvala na pozivu. Pa, nažalost, mi imamo u ovoj državi jedan koncept ekonomski koji je preovlađujući i za vreme onih prethodnih vlasti, a i sada, koji je sad doveden do jedne perfekcije koji podrazumeva da su građani Srbije jeftina radna snaga. I naprednjačka vlast je to usavršila maksimalno i ubedila ljude da je bolje da imaju bilo kakav posao, na bilo kom radnom mestu, bilo koliko plaćen, dakle nebitno je pod koliko... Pod bilo kakvim uslovima. Pod bilo kakvim uslovima, samo je važno da fiktivno se osjećaju da su sigurni i da imaju neku izvesnost. Suština je što nemaju izvesnost, dakle u Srbiji danas rad nema nikakvu izvesnost, možete ostati bez posla bilo kad. Ne postoji sigurnost radnog mesta, ono što je nekad postoje, ne postoje normalni uslovi rada, ne postoji zaštita na radu, ne postoji mogućnost sindikalnog organizovanja u svim firmama i naravno ono što je možda i najgore za same zaposlene, to je da su plate mizerne. Dakle, imamo najniže plate u Evropi. Kada ste pomenuli taj zakon o radu, pre nekoliko dana ovde u emisiji je gostovao član pokreta socijalista Bate Jugović. Ja mislim da je on bivši član. Pa ne, on je bivši potpredsednik, on je podneo ostavku na tu funkciju, ali je ostao kao član. I on kaže da je on upućen dosta i u proces donošenja tog zakona i tvrdi da je taj zakon dobar i da taj zakon štiti radnike. Sa druge strane vidimo profesor Ljubodrag Savić kaže da taj zakon prividno štiti radnike. Dakle, šta je tu ono što ne valja u tom zakonu? Pa ja ne znam šta tu štiti radnike. Dakle, mi imamo, mislim i to vaši gledalci treba da znaju, imamo najgori zakon o radu u Evropi. Dakle, imamo zakon, zašto? Zato što naš zakon o radu štiti isključivo poslodavca. On je napravljen, i to ne svakog poslodavca, on je pravljen da bi zaštitio najkrupnije poslodavce ili ono što je sada dosta aktuelno, takozvane strane investitore, dakle ljude koji mogu na jedan brz način da ljude otpuste, da ti ljudi nemaju nikakva čvrsto zagarantovana zakonska prava, uvodi mogućnost iznajmljivanja radnika na leasing, to je ono što nam sada pripremaju kroz, ova vlast priprema izmene zakona o radu, to je zakon koji je ukinuo takozvani minuli rad, dakle to je nebitno, kao kategorija je ukinuto potpuno i ljudi su dovedeni u situaciju da se tresu i da se plaše i da su u stalnom strahu da će izgubiti to malo što imaju. Dakle, mi smo zemlja koja ima verovatno najgori neoliberalni zakon o radu u Evropi, zemlja koja onemogućava kroz taj zakon da se radnici organizuju, koja onemogućava kroz taj zakon da se ljudi bore za bolje uslove rada i više plate. I jedan zakon koji je zaista u sklopu cele filozofije ove vlasti, a moram da kažem u većem delu, ne u svemu, ali u većem delu i prethodne vlasti, a to je da su ljudi, da mogu takozvano brzo zapošljavanje i brza fluktuacija zaposlenih. Pa mislim, to je dobro. Ukoliko postoje neka alternativa, je li, da čovek kada izgubi posao, da kaže baš me briga, naći ću drugi, ali to kod nas uopšte nije slučaj. Pa upravo to jeste najveći problem, jedan od najvećih problema, ima puno problema sa tim zakonom. Ja sam bio kao poslanik tada protiv usvajanja tog zakona, izašao sam da podržim sindikate, to se seća oni koji, malobrojni koji su tada protestovali i sindikata, čak je bio i Orbović i ovi iz samostalnog sindikata, međutim oni su se vrlo brzo dogovorili sa vlastima, samostalni sindikat, nažalost, to je njihovo rukovodstvo, je napravilo vrlo brzo deal da ćute u zamenu za dobre apanaže, dobre plate, redovne ručkove sa Aleksandrom Vulinom i mi sad imamo ovakav zakon koji je predsoblje još gorih mera. Dakle, još gore mere podrazumevaju da će ono što je sada privremeni i povremeni poslovi i leasing radnici biti normalno. A šta je, možemo da objasnimo samo... I samo jedna rečenica na kraju. Za ove tri godine primene, obećanje je bilo da će ovaj zakon o radu dovesti do višeg stepena zaposlenosti zato što će ljudi moći lakše da se zaposle i lakše da se otpuste. Za ove tri godine smo dobili lakše otpuštanje, ali jako teško zapošljavanje, osim ako niste u vladajućoj stranci. I vi u stvari
imamo efekte ovog zakona da čak i po Vučićevoj zvaničnoj statistici koja je fingirana, to smo u prošloj emisiji objašnjavali, imamo povećanje zaposlenosti od 0,5% realno. Što znači da ovaj zakon nije dao apsolutno nikakve rezultate u smislu nove zaposlenosti, naprotiv, on je napravio samo nove rezultate u tom smislu da su radnici još više ugroženi, da se osjećaju... A šta znači kada kažete radnike iznajmljuju na leasing? Ajde da objasnimo to, znamo šta je kada uzmemo auto na leasing, kako to izgleda kada radnika uzmemo na leasing. To je malo onako, ja ga kažem, zvuči robovski. Da, to i sad postoji u nekom obliku u Srbiji, a to i jeste nešto što će da zabetonira kako je Srpska napredna stranka i njeni partneri iz PUPS-a, Pokreta socijalista, SPS-a i Rasimove partije, dakle svi ovi lažni levičari koji u stvari su digli ruku za tako katastrofalan zakon o radu, za smanjenje plata i penzija, za aranžman sa MMF-om koji je vrlo štetan po Srbiju, dakle za štednju građana, a ne štednju vlasti, to jest vladajuće stranke, jer su oni sve bogatiji, a narod je sve siromašniji. Dakle, leasing znači da će uskoro biti legalizovan i potpuno objašnjen i determinisan rad agencija za zapošljavanje koje će biti privatne i koje će da ljude iznajmljuju. Dakle, poslodavac će imati ugovor sa agencijom koja će da mu da određen broj radnika i poslodavac neće imati nikakvu obavezu prema tim radnicima, nego jedino prema toj agenciji sa kojom sklapa ugovor, a oni će onda s tim radnicima praviti ugovore koji su jednokratni i koji su tipski i koji će značiti ideš tamo da radiš, kad se to gazdi više ne sviđa na ulicu, znači nema veze, to mi vodimo računa o tome, vi ste potrošna roba, vi ste... Dakle, dođete, možete da radite dan, dva, dođe ga da kaže dosta. Dosta, idi, zdravo, ne trebaš mi više. Ljudi nemaju nikakvu izvesnost, to je ono što je najgore u Srbiji. Ljudi nemaju nikakvu bezbednost na poslu, ljudi nemaju nikakvu perspektivu. Dakle, ljudi su prinuđeni da rade za 200-300 evra, oni srećniji za 400 evra, mada je sve to nedovoljno za normalan život. Recimo, jedne četvoročlane porodice, to je potpuna katastrofa i ljudi misle i ova vlast računa sa tim i što se videlo iz izjave premijerke Brnabić, iz izjava predsjednika Vučića. Dakle, oni misle, ako vam se ne sviđa, idite negde drugde gde vam je bolje. I, nažalost, zbog toga, jedan od razloga što imamo preko 60.000 ljudi koji godišnje napuštaju Srbiju, mahom mladih ljudi, to je upravo to. Dakle, jedno potpuno rasturen sistem, uništene institucije, masovna migracija naših mladih ljudi u inostranstvo i postavimo zemlje u kojoj će živeti mahom stariji ljudi sa mizernim penzijama, a oni koji budu radili, radit će to bukvalno na sobstveni rizik. A kako ti vidiš ovo što se dešavalo u Fijatu? Sada, Fijat je imao neke svoje zahteve, hteli su da im budu povećane plate, da se uslovi za rad poboljšaju. Međutim, do toga se nije došlo, koliko vidimo, oni su odustali od štrajka. I ono neko obrazloženje koje smo čuli, odnosno koje sam pročitao u novinama od predsjednika štrajkačkog odbora Zorana Markovića, on je rekao da je eto odlučilo, prelomilo i to što je premijerka Brnabić obećala da će da bude sa radnicima na istoj strani. Šta to znači? Vi tražite, hoćemo bolje plate, kaže premijerka, mi vas podržavamo, bit ćemo na istoj strani, ajte vi vratite se da radite, ali nema većih plata, to jednostavno ne može i to je to. Pa mislim da je to sve ukupno jedna velika sramota ove države i ove vlasti. Ima puno elemenata sramote i prethodnih vlasti, znači odmah to da kažem, mada ne volim to nasilno izjednačavanje ko je šta radio, ali dobro, nikog ne aboliram, zaista. Fijat je doveden kao u ono vreme prvenstveno od strane URS-a Mlađana Dinkića kao fabrika koja bi mogla da zaposli veliki broj ljudi. Napravljen je ugovor koji je do dan danas tajan, što je potpuno nenormalno. Država plaća ogromne subvencije, pokriva sve poreze i doprinose te fabrike. Plaćamo, dakle, svi mi građani umjesto fabrike Fijat. Plaćamo čak doprinose za italijanski menadžment koji tamo sedi, što je potpuno neverovatno. Dakle, mi smo, a oni s druge strane prave komponente uvoze iz Italije i tu sklapaju automobil. Bilo je obećano da će proizvoditi oko 900.000 automobila, nisu ni blizu te cifre. Bilo je obećano od strane naših vlasti da će moći da se izvozi u Rusiju. Ova vlast to nije ispunila, od toga nema ništa. I onda je došlo do tog štrajka koji mi, naravno, smo podržali. Mislimo da je uvek dobro kad se radnici, to jest ljudi koji žive i pokušavaju da žive od svog rada, bore za bolje uslove rada i više plate.
apsolutno ih podržavam u tome. Žao mi je što su na neki način legli na rudu ljudi iz vrha sindikata, pre svega gospodin Zoran Marković, jer meni je potpuno neverovatno, smešno, komično, ako hoćete, vrlo štetno da sednete sa gospođom Manom Brnabić, koja je Aleksandar Vučić sve napisao šta ona treba da kaže i koja kaže mi ćemo biti na vašoj strani u budućim pregovorima, samo vi prekinite štrajk. Što znači da je prva stvar, da je naša vlast postala agent i portparol Fijata, to je stranog investitora. Ona ne zastupa interese građana Srbije koji su zaposleni u Fijatu, već ona zastupa interese stranog investitora. I to je sad u Fijatu slučaj, ali to je slučaj u svim drugim situacijama sa stranim investitorom u Srbiji, zato što ova vlast potpuno nema dodira sa potrebama građana, nego ima samo dodira s potrebama poslodavca. Samo ispravka jedna. Dakle, došao je strani investitor u Šabac, Yazaki, japanski. I ja sam bio zapanjen kada su mi rekli da je Yazaki kada je došao, da je platio za zemljište. Da nije dobio nikakvu subvenciju. Da su oni napravili ugovor, jednostavno videli su da im je tu povoljno, da im se tu isplati da rade, bilo bi im previše, da im je nuđeno nešto, nekakve subvencije, da im se poklanja zemljište i tako dalje i tako dalje. Dakle, može... Ima i dobrih primera. Ima i dobrih primera. Hoću da kažem da je to jedan dobar pristup. Ono što mi iz Levice Srbije predlažemo i za šta se borimo, i to građani treba da znaju, osim pravde i toga da najzad svi lopovi završe u zatvori, oni koji ne mogu da dokažu ogromno bogatstvo, a u vrhu su bilo koje vlasti, je upravo to uslovljavanje stranog investitora. Dakle, mi hoćemo da uradimo nešto slično što pokušava recimo Slovačka da uradi, koja ima mnogo više plate nego Srbija, nažalost. A to je da vi možete dobiti subvenciju. Nismo mi protiv stranog investitora, ali strani investitor kad dođe, on mora nešto da se obaveže. Dakle, ako mi dajemo pare iz budžeta, svi građani Srbije plaćaju za Fiat, moramo znati koliko plaćamo, koliko dugo, a šta vi nudite za uzvrat. Znači, nije dovoljno sad više samo ovo fiktivno zapošljavanje, uskoro će biti na leasing, to je potpuna katastrofa. Znači, to neće rešiti ništa. Zato što strani investitor potroši te pare, pokupi se i ode. I to je ono što onda mi ostajemo sa 1000, 2000, 3000, 5000 ljudi s kojima prosto ne znamo šta da uradimo. Priprema se, kako čitamo u Listu danas, to preporučujem građanima da pročitaju, naravno da uvek čitaju List danas, a to je da se kineski investitor u Smederevskoj železari priprema da ultimativno traži maltene da uceni našu vlast i da traži još dodatno menjanje zakona o radu, upravo u pravcu koji smo vi i ja razgovarali, a to je uvođenje leasing radnika, dakle još lakše otpuštanje nego što je sada. Pazite, sad je otpuštanje prilično jednostavno, a oni će na ovaj način to da dovedu do savršenstva. I sada će naša vlast da kaže, ako volite Srbiju, kako kaže ministar Đorđević, pokažite malo ljubavi prema Srbiji, odustanite od štrajka, pristanite gladujte da budete, još malo, gladujte, pristanite da budete robovi, pristanite da ne plaćate, da ne možete da platite račune, pristanite da ne možete deci da kupite školski pristanite pribor, pristanite da budete poniženi, pristanite jer vi volite Srbiju. A ja bih ovako zamolio na prednjačku vlast, ajde vi svi organizovana kleptomanska kriminalna ekipa, odrecite se vi vaših plata, pa pokažite kako volite Srbiju, a nemojte to da tražite od ljudi koji pokušaju da žive. Samo ja mislim da oni ne žive baš od tih plata, nisu to neke plate kada vidite na papiru. To je nažalost tačno. Jedino ako stvarno tako dobro žive, to nije moguće od plata. Dakle, plata predsjednika je oko 1000 evra. Tako je. Nije moguće da vi primate 1000 evra u Srbiji, ne znam, da možete da platite članovima vlade ručak, svim članovima vlade ručak, da pritom morate da školujete dete u privatnoj školi, mislim, to je jako teško. Jako teško, ja bih rekao neizvodljivo, a još interesantnije kad vi vidite ogromnu imovinu članova vlade, mahom naprednjaka, koja je drastično uvećana od 5 do 10 puta u odnosu na period kad su bili u opoziciji. I vi vidite te ogromne kuće, vi vidite umetničke slike u velikom broju. Pa ima čovjek koji je radio kao vozač, predsjednika Vučića ranije, bio je predsjednik opštine Zemun, ne znam da li još, Matić. On čak nije krio, u njegovoj imovinskoj karti tačno se to poklapa. Kada je došao na funkciju, počele su nekretnine tu neke da se stiču, da ne znam šta to je. Nažalost, svi građani u svojim sredinama to znaju. I sada vi imate u istom danu ministra Đorđevića koji je zadužen za rad, boračka i socijalna pitanja, koji kaže treba da pokažete ljubav prema Srbiji, valjda kao Vulin, da pomazite Gračanicu, da pomazite fabriku Fiat, što je vrlo cinično, bezobrazno i potpuno odvojeno od života, s jedne strane. Isti dan se pojavljuje vest da je Narodna banka Srbije kupila
blindirani Mercedes za 500.000 evra za guvernerku Jorgovanku Tabaković. Evo, na primer. A toga imate koliko hoćete. Svaki dan vesti. Naravno, građani to, nažalost, ne mogu da vide na elektronskim medijima s nacionalnom frekvencijom, mahom, zato što su mediji u velikoj meri u Srbiji zarobljeni od strane ove vlasti. Tako da ono što se nama priprema je još gora situacija, zato što vlast neće da prihvati drugačiji ekonomski koncept, a to je da ljudi koji žive od svog rada, ja namerno govorim ljudi koji žive od svog rada ili pokušavaju, zato što kod nas se koristi reč radnici, koju vlast namerno gura, da bi u većem delu stanovništva ljudi pomislili, nemamo mi veze s radnicima, radnik je onaj što radi na strugu, ja nisam radnik, ja radim u administraciji, radim u opštini, radim u javnom preduzeću, u vojsci, policiji, školstvu, zdravstvu, a sve su to ljudi koji su radnici u suštini, jer oni svi žive od svog rada, to je bolje reći pokušavaju da žive od svog rada. Znači, mi moramo da napravimo jednu dramatičnu promjenu, a dramatična promjena dolazi na sreću, trajeće dugo i neće biti lako, kada Levica Srbije i druge stranke koje dele ta uverenja preuzmu odgovornost u ovoj zemlji. Znači, to znači, možeš da dođeš ovde i dobit ćeš pare iz budžeta za subvencije. U zamenu moraš da daš radniku zaposlenom minimalnu prosečnu platu u Republici. Znači, ti, a ostalo je stvar kolektivnog ugovora. Znači, ti pregovara i više ako hoćeš, što je dosta dobro. Jer svaki dobar poslodavac, to znaju ove mala i srednja preduzeća u Srbiji koje se uništavaju od strane ove vlasti, masovno se zatvaraju firme, ljudi koje dave porezima, doprinosima, inspekcijama, haosom, ako nisi povezan sa vladajućom strankom propadaš, oni znaju da je zadovoljan radnik isto kao i član familije. To nije samo potrošna roba. I neke firme su preventivno, to sam vidio juče, Lear u Novom Sadu, ova kompanija američka, je povećala 5% radnicima plate jer znaju da će sad svi da vide šta rade ovi u Fijatu. I zato sam ja i Levica Srbije, mi smo pozvali radnike u Zastavi da ne odustanu, zato što zbog svih ostalih radnika. Jer uspeh njihove borbe znači da će i drugi promeniti odnos prema svojim zaposlenima. Ko su ti, mislim na zaposlene i u administraciji, i u zdravstvu, i u školstvu, i u vojsci, i u policiji. Ovoj vlasti nije bitan čovek, bitno je samo tržište. I oni kažu samo tržište, tržište će sve... A nije bitan ni svaki investitor. Ma kakav, određeni investitor. Evo, videli smo, pre neki dan je bio tu čovek iz zastupnik Takovo osiguranja. Takovo osiguranje je kako izgubilo licencu. Kada je došao Ergo, veliko evropsko, nemačko osiguravajuće društvo, došli su i hteli su da razgovaraju samo sa njima. Dakle, sve ove velike su zaobišli. Da, oni su procenili ko je dobar savjetnik. Da, procenili. I kada su oni ušli, ovi su im oduzeli dozvolu jednostavno. Zato što ne ide kroz njihove talove. Imamo nekoga na vezi. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Pozdrav za vas i za gosta. Pozdrav i za vas. Možete samo malo glasnije. Slabo čujem. Evo, ja bih želio samo da prokomentarišem ovo, ako možem. Recite. Pa ovo što se tiče, mislim, ova vlast se ništa ne može verovati. Znam šta je, koliko je sadašnji predsjednik obećavao da neće se kandiduje za predsjednika i razna druga obećanja. Pa onda samo posle dva mjeseca se kandidovao i posle iznošenja ekspozea 6 sati je pobjegao sa mjesta premijera na mjesto predsjednika. Tako da mislim da je to dovoljno da se pokaže koliko se može vjerovati u ovoj vlasti. Da. Jel imate možda neko pitanje za gosta? Pa, nemam neko posebno pitanje, samo mislim da treba da se jače boriti protiv ove vlasti radikalnije po meni. Da, jeste li simpatizer možda neke partije? Pa nisam simpatizer ni ovih što su bili prethodno, ali sam svakako protiv ove vlasti, tako da... Dobro, imate li nekoga u okruženju koje je recimo neki levičar? Pa ima. Ima li tu članova možda, recimo, partije gospodina Stefanovića? A to su... Pa nema članova, ali ima koji podržavaju takvu politiku. Tako što se tiče, vidimo kako radi sudstvo, po pitanju gospodina Andjusa, čim je počeo da iznosi detalje koji kompromituju vlast, odmah mu je namješteno hapšenje, dok u slučaju Čovića koji je došao ispred televizije, ništa nije urađeno, ni do danas. To je bilo za očekivati. Hvala što ste se javili.
Pa to je ono, ljudi traže jaču borbu. Evo, Borko, imate simpatizere, nije to baš tako? Da, meni je to drago svakako, zato što ovaj gospodin nije stranački opredeljen, ali on razume šta mora da se promeni u ovoj zemlji. I naravno da ljudi prvo što vide su neispunjene obećanja. To je ono najjednostavnije. Drugo što vide da nam ne funkcionišu institucije, da nemamo vladavinu prava, da se guše slobode medije i tako dalje. Ali treće, ono što ne vide na prvu loptu, to je koliko sve teže i teže žive i vezu tog lošijeg života sa vlašću koja je u tom trenutku. To je ono što treba građanima stalno ukazivati, pokazivati šta je ono što mi hoćemo drugačije da uradimo. I to je ono što mi iz Levice Srbije radimo. Znači, nije dovoljno samo kritikovati. I mi stojimo na toj poziciji, jer sama kritika radi kritike i govorimo o Vučiću kao diktatoru i tako dalje, je legitimno i normalno, ali neće doneti neku značajnu promjenu u Srbiji. Imamo još jedno uključenje. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Pozdravljam vas i vaše gosta. Drago mi je da je gospodin Borko opet kod vas. Inače sam iz okoline Novog Sada. Pa, znate šta, sve ovo je tačno kao što govori gospodin. Imam primer, već sam se ja javljala, evo, ako nije na odmeti i ne smeta da ponovim za moje dete kako je dobila otkaz, pošto nije htjela da se učlani u naprednu stranku, šefovica je rekla da će joj mamicu u P pred svima. I samo sutra dan je osvanula druga drugarica od šefovice na njeno mesto i dobila je otkaz. Zato što nije htjela da se učlani. To se svuda dešava. Našu decu učili da svoj obraz treba čuvati i biti pošten. I ne ići protiv onog što misli svojom glavom. Nažalost, sve ovo što je gospodin Borko ispričao, sve je tako. Ja samo se pitam, da li mi građani toliko kratko pamćenje imamo ili smo toliko zaluđeni da ne vide šta se radi. Nije demokratija da možeš da kažeš ne znam šta. Demokratija je da se dobro živi, da svi imamo da radimo, naša deca da se dobro živi, a meni nije jasno da narod ne vidi da ne možemo da živimo više ni od penzija ni od plata. E, upravo o tome govorimo ovdje danima i evo govorimo upravo o tim uslovima i radničkim zahtjevima sa gospodinom Stefanovićem. Vama hvala što nas redovno hvala, pratite. Lijepo, pozdrav. Moram, evo, pošto nas sklanjaju kurir, jeli, sa kioska, imamo te probleme danima. Mi štampamo dovoljno, ali, kaže, ne možete da nas nađete na kioscima. Ili smo prekriveni, ili neko od tih 300 aktivista SNS-a koji su zaduženi za taj posao dođe pre vas na vaš kiosk. Dakle, glavni danas noseći naslov, Janković zahteva, istražite Vučićevu ulogu u paljenju američke ambasade. A Saša Mirković, koji je upućen u te stvari, jer je tada bio, jeli, saradnik Aleksandra Vučića, kaže, nije bitno ko je palio, nego ko je organizovao. Vučić izgleda zaboravio šta je radio tada. Dakle, Mirković je inače na svom Facebook statusu, ja čitam i sve novine, čitam, dakle, pratim i društvene mreže, on je direktno optužio sadašnjeg predsjednika da je organizovao u stvari te neke nemire koji su nastali, mi smo to i zaboravili, posle onog velikog mitinga Kosovo je Srbija. Da, 2008. Posle kojeg je praktično grad opustošen, onda su, ne znam, ljudi zvali Kosovo za patike, pošto su obijani, jeli, lomljeni su izlozi, iznošene stvari. Kaže, predsjednik pokreta slobodnih građana, Saša Janković, pozvao je nadležne organe da ispitaju tvrdnje bivšeg Vučićevog bliskog saradnika Saše Mirkovića da je aktuelni predsjednik Srbije jedan od organizatora napada na ambasadu SAD 2008. godine. Dakle, zaboravljamo brzo neke stvari, ko je tada bio u opoziciji i ko je... Aha, javljaju nam se iz Goše, to je važnije sada da čujemo. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Recite. Ovdje je radnik Gošinskih vozila već 11 godina u stalnom radnom odnosu. Kao što svi znaju, možda i cijela Srbija, vjerovatno, u velikim smo problemima, znači. Razni ljudi su dolazili kod nas, predstavljali se kao gazde, kao direktori novi, niko ništa nije uradio.
Za sada taj gospodin Šepanović koji je kod nas generalni direktor, on je tu od aprila meseca negde. Konkretno ništa nije uradio. Sada je poslat neki od, kao pomiritelj neki u suštini iz vlade, tako nešto, koji je tu da sredi odnose između štrajkačkog odbora i same firme, znači vlasnika firme i svega toga. Bio je pre dva dana, sklopili su kao neki dogovor da nam isplate odmah kao 100.000 dinara, pa ono nešto, ostatak novca, ne znam, u nekim ratama, direktor se naravno složio, nije nikakvi problem. Da bi juče direktor se nije naravno pojavio, taj Čepanović, nije došao na posao, navodno bio je u Beogradu u vladi, dogovor je postignut, potpisani su neki papiri, međutim, bitan potpis, to je od gospodina Čepanovića, nismo dobili. Znači, potpis nije došao i tako da su štrajkački odbori sad u Beogradu, pregovaraju tamo u vladi, šta će biti od nas, da li gospodin Borko zna nešto u vezi sa Vošom Šinski, kakvi su tu problemi. Naravno, mi 4 godine smo bez penzionog i socijalnog, znači 4 godine oni nama uporno skidaju sa naših platnih listića penziono, socijalno, a oni to ništa ne uplaćuju. Meni je drago što ste se vi javili u emisiju, ali mogli ste i da dođete u emisiju, recimo. Ja sam zvao vaše predstavnike, ali očigledno i tu postoje pritisci i postoji neki strah, jer se čeka da se vidi da im se ne zameri, jeli, sa strane vlasti, pošto oni trenutno pregovaraju, ja to razumem. Dakle, uvek možete da dođete ovde da iznesete ono što vas tišti i što vas muči. Poziv je otvoren i za vas i za vaše predstavnike. Hvala u svakom slučaju na pozivu, nego čisto eto da vidimo da li su upoznate i ostale stranke u Srbiji, o čemu se radi tu u Goši, šta je konkretno stvar, šta je pitanje tu glavno, šta koga tu muči. Niko se nije oglasio, znači zadnjih 4 godine, tu su se poslale i neki dopisi od strane naših tu rukovodstva i poreskoj upravi, svima su slali neke dopise i zahteve, međutim nikakvi odgovor nije bio, sve je to sklanjeno na stranu da bi došlo do ove situacije sad trenutno kako. Dobro, hvala što nas pratite. Neće se oglasiti druge stranke, osim Levice Srbije, možda još poneke, zato što većina stranaka u opoziciji i vlasti prvo ne zna šta bi uradilo u ovoj situaciji, a drugo uradili bi verovatno isto što radi Srpska napredna stranka. To su pokazali ranije. A šta bi trebalo da se uradi? Pa trebalo bi pre svega da postoji zakonska obaveza da poslodavac mora da uplaćuje doprinose. Znači, to je kažnjivo zatvorom, ako se ne radi, i da mora da plaća platu. Ako ne da platu, mora da ide u zatvor. Znači, to postoji u Evropi, postoji u svetu, znači, ne možete vi. To je drastično kršenje odnosa koji ima poslodavac, oni koga zapošljava. U robovskom položaju držite ljude. Ja vas ne plaćam, vi morate da radite, da dolazite na posao. Da ljudi razume, ne mislim ja na mala i srednja preduzeća, ljude koji se bore da opstanu. Ja mislim na ove koji su dobili debele pare. Pazite, povećanje plata u Fijatu. Da se ostvarilo, da su ljudi izdržali, da nisu sada ućutali, sakrili se, da sačekaju, da čekaju milost od Fijata i od vlasti, povećanje plata bi bilo otprilike 1,5% prihoda Fijata ovde u Srbiji. Zamislite vi to, kada vi nekome dajete desetine miliona evra kao subvenciju i oni kaže Ana Brnabić i ministri u vlasti kažu ako ode Fijat mi ćemo toliko da izgubimo. Pa toliko im već dajemo svaki dan. Znači, mi nemamo šta da izgubimo. Gde će da odu? U Slovačku, gde je radnik košta 1000, moraš da mu daš platu 1500 evra. Dakle, to je sramota koliko lažu te ljude, koliko ih zamajavaju i koliko se koriste njihovom bedom i neizvesnošću i osjećajem da će ostati na ulici, da ih ucene i da s njima pregovaraju o 3000 dinara. Kao u Gorenju, što su pristali za 3 ili ne znam koliko hiljada dinara. Ali oni medijski apeli nekih kolega iz nekih redakcija. Ma to je katastrofa. Ako Fijat stane, staće Srbija. Staće Srbija, pa onda iz EPS-a, šef sindikata blizak Srpskoj naprednoj stranci, koji ih je ranije podržavao, kaže šta se vi bunite rudarima još teže. Pa to je sramota. Oni to namerno rade da posvađaju ljude koji žive od svog rada u ovoj zemlji. Da radni narod posvađaju. Što se tiče Goše, vlast je dužna da ljudima overi knjižice, da im uplati doprinose. Država nije uplaćivala njihove... Ljudi, bre, pričamo o nekim osnovnim stvarima. Znači, o čemu mi pričamo? Pričamo o zdravstvenim knjižicama, o zdravstvenim knjižicama i doprinosima. Ljudi štrajkuju, glađu u Goši, danas nikog nije briga. Apsolutno, zato što ne postoji solidarnost u Srbiji. Ljudi misle, to se nama neće desiti. Ja radim u zdravstvu, ja radim u školstvu, ja radim u policiji, meni se to neće. Desit će vam se. Ova vlast će kucati na svačija vrata.
Penzionerima su smanjili penzije, zaposlenima plate, još će to biti smanjivano, još će biti veća nezaposlenost. Svima će doći Vučićeva vlast na vrata. Dok su oni sve bogatiji, kupuju blindirane Mercedese za 500.000 evra. 500.000 evra! A primaju skromne plate, otkud to? Oni to, neki od njihovih funkcionera imaju tolike plate da potroše dnevno, dnevno potroše ono što traži taj radnik za godinu dana. Pa to je sramota. Pa ja ne znam kako iko misli da se u takvom društvu nejednakosti može živjeti. Neko će reći to je demagogija, kao taj Jugović. Taj Jugović i Pokret socijalista i SPS i svi lažni levičari koji su digli ruku za ovako katastrofalno stanje u privredi i u našem zakonodavstvu. Pa kako vas nije sramota da izađete na ulicu? Kako vas nije sramota da možete... Nije Jugović lažni levičar, sigurno. On čovjek stvarno veruje. Ja sam se baš uverio u to. On veruje u šta? Onda on ne zna čovjek šta je. On ima krizu identiteta. Kako možeš biti levičar kad glasaš za ovakav zakon o radu koji radnika dovodi u robovlasnički položaj? Dobro, to je recimo vjerovatno bila i neka partijska poslušnost, solidarnost svojom partijom. Ne, oni kažu to je interes države, to je državni interes, što kaže Branko Ružić. Kao što je državni interes da Branko Ružić bude ministar. I odjednom ućuti i nema više kritike. Novica Tončev postao potpredsjednik SPS-a, sad Mirna Bačka, nema više problema, radimo šta nam Vučić kaže. SPS postao satelit Srpske napredne stranke do kraja, potpuni lakej. To su smešne stranke. Nemojte ljudi da se zavaravamo. Jedina promjena... Stari same im gaće padaju. Tako je. Ovo što se u Goši dešava. Znači, država je dužna da pokrije gubitak. Zato što država nije uhapsila vlasnika koji ne ispunjava ugovorne obaveze. Nije odmah raskinula ugovor. Nije odmah uzela tu firmu nazad pod svoje okrilje pa je sredila pa ponovo stavila da se proda po drugim uslovima. Znači, država je napravila niz situacija u kojima nije postupala. Samim tim država je odgovorna. Meni najsmešnije kad kažu na prnjaci, pa nema država veze, to je privatni investitor. Pa kakav privatni investitor kad ste se s njima utalili? Delite pare. Dali ste ogroman državni novac, novac građana Srbije, onda se taj pokupi i ode, vi kažete mi nemamo ništa s tim. A umeđu vremenu trošite dnevno, ne znam, skoro milion evra na kampanju. Odakle? Imamo još nekoga na vezi. Dobar dan, izvolite. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, pozdrav. Hoću samo jedno pitanje da pitam. Koliko plaćate ove nekoliko koji se javljaju? Koliko im plaćate da bi pričali protiv ove vlasti? Koliko smo vas platili, gospođo? Koliko im plaćate? Polako, neko. Da, ne. Ne, odvoj sam dobila. Ja sam bila odbivena 100 puta. Lažomane, sklonite se, ne pluvajte po ovoj vlasti. Recite još nešto, gospođo. Imate još vremena, slobodno. Vrlo kratko da kažem. Dakle, to je, mnogi ljudi u našoj zemlji su zavedeni i prevareni od strane ove vlasti. Ova vlast koja nije ispunila ni jedno predizborno obećanje. Ljudi se toga ne sećaju. Ljudi se plaše da ako ne glasamo za Vučića i SNS da će im se nešto strašno desiti. Neće im se ništa strašno desiti. Ja kažem, bit će sačuvane i penzije i plate s tim što ćemo se boriti da u najkraćem roku ih povećamo jer se od ovoga ne može živeti. Ne treba niko da se boji da će izgubiti radno mjesto, da će biti oteran. Potpuno iskreno to kažem ljudima. I ova gospođa koja se javila, Vučić je smanjio penzije svima, sem onima koji imaju penziju do 25.000 dinara. I sada ljudi koji imaju penziju do 25.000 dinara kažu pa dobar je Vučić, on meni nije smanjio, čak mi je povećao za 120 dinara. I oni tako prave razdor među penzionerima. Prave to da jedni druge mrze i da govore, e, ako si mu smanjio i treba da mu smanjiš. A ne shvataju da je penzija stečeno pravo, to je imovina. I ne može prosto da se otme, to je isto kao da nekom otmete crep sa kuće. Ili uđete mu u kuću i odnesete mu televizor. To je ono što je Vučićeva vlast uradila s penzijama. To je nedopustivo. Treba da oni koji imaju do 25.000 dinara njima povećati penzije. Treba povećati tim ljudima da osjete da mogu da žive od svoje penzije. Danas penzioneri hrane svoje unuke i decu u Srbiji. Eto, do toga smo došli. I znači ova žena koja misli da kad neko ima suprotno mišljenje od strane vlasti da on mora da je plaća. To znači da gospođa čita, verovatno, ove režimske tabloide, mislim na Informer i na, ne znam, Srpski Telegraf, gleda Pink i ona veruje u sve što tamo vidi. Pa sve ostalo je tako. Ako veruje u to da su svi plaćeni... Nudimo jedan alternativni pogled. Pa ne, čekajte, ako veruju... A imamo još jednog plaćenika imamo na vezi pa da vidimo šta će da kaže. Izvolite. Izvolite. Halo. U programu ste. Dobar dan. Dobar dan. Pozdravljam vas i gospodina Stefanovića, mog zemljaka. Poštovanje. I nisam plaćena ni od jedne stranke,
Štete, javite se u režiju tamo da vam isplate onda. Ne, hvala, ne, tražim. Tražim samo ono što je moje. Želim da pitam gospodina Stefanovića, da li se on seća kad je počelo sa restitucijom, pa kad nas je ona bivša vlast, ima tome više od 10 godina, prebrojavala da smo morali svi da se javimo, pa je puna soba bila zahteva da nas prebroje koliko nas ima za povraćaj imovine. E, pa onda je to počivalo ne znam više koliko godina, uglavnom pre 6 godina su počele da rade agencije, prikupljala su se dokumenta i 6 godina, ja lično, prvo da vam kažem, porodica moje majke je desetkovana u Drugom svjetskom ratu. Verovatno je gospodin Stefanović čuo za Crnu Ćupriju u Žablju. Da. Da li ste čuli, gospodine da. Stefanoviću? Tamo je mojih 11, a da vam ne pričam koliko i drugih, možda su i više ljudi imali. Mrtvom mom dedi je imovina oduzeta, da bi sad ovaj pošteni rekao da još nije došlo vreme da se zemlja vraća. Agencija za restituciju je dala preporuku. Tu gde je bila komasacija, ne znaju kako da reše to da vrate imovinu, a ako hoćemo, možemo putem veštaka da nam se vrati, konkretno je kod mene u pitanju poljoprivredno zemljište, i ti veštaci naplaćuju da je to strašno. Znači, ja sam trebala da dam 11 žrtava za ovu državu, moja porodica u stvari, da 70 godina ova država koristi to u našu imovinu. Govorim u ime svih, ne samo svoje, jer to užasno boli. Ne znam kome sam pisala sve, opozicija sada. Ni jednom rečju, ali ni jednom, bukvalno i pismeno i usmeno, ni jednom rečju ne spominje restituciju, a bore se za narod. Evo sad ćemo da čujemo šta gospodin Stefanović kaže na to. Hvala vam što ste nas gledali. Pa evo, ja mislim da je stvar potpuno jasna. Dakle, mora se vratiti imovina koja je oduzeta posle rata, posle Drugog svjetskog rata, tamo gde je moguće neka se vrati u fizičkom obliku, gde nije moguće pravična kompenzacija po načinu kako je to tržišno određeno. Ukoliko je dakle nešto već izgrađeno ili ne znam. To je onda teško u fizičkom obliku. Naravno. Dakle, gde god je moguće, treba vratiti u fizičkom obliku. Ja u tom smislu nemam zaista nikakvu nedoumicu, to treba uraditi što pre. Mislim da je sramota što se to toliko odužilo, što toliko traje. Gospođa je dala jednu potresnu ispovest i pričala o žrtvama u porodici tokom Drugog svjetskog rata. Nažalost, imamo toga i previše u našim porodicama. U Žablju, kao i u drugim delovima Bačke, u januaru 1942. je bio stravičan pokolj od strane mađarskih fašista. O tome se malo govori, ali imamo reviziju istorije, imamo vlast koja se izvinjava i onima koji su na neki način učestvovali, možda ne direktno, nego indirektno u upravljanju zločina. Imam utisak nekada ćemo podići spomenik svakome ko je digao pušku, kundak ili nož na naš narod u prošlosti, i to je velika sramota. Ja mislim da to treba da se zaustavi. Ovo sad naravno nema direktne veze sa temom, ali pitanje restitucije, pitanje pravne sigurnosti, pravne države, pošto mi nemamo pravnu državu i nemamo pravnu sigurnost, i imamo sudove i tužilaštva koji su u džepu Srpske napredne stranke. Kod nas uglavnom partijska država i partijska sigurnost. A da ne pričamo o poreskoj upravi i svemu ostalom, što nažalost funkcioniše na način na dugme, dakle kroz direktan stranački nalog. Ja ne kažem, ima onih sada koji će reći, a šta je bilo ranije, bilo je toga i ranije, ljudi, ali ne bojimo se arheologijom više. Oni koji su prekršili zakon treba da odgovaraju, da idu u zatvor. Pustite te priče, svi su krivi jednako. Ako su svi jednako krivi, onda treba ovo stanje da ostane zauvek. I onda treba da imamo dinastiju Vučića, gde će da se smenjuju ljudi kao kraljevi. Znači imate princa naslednika, njegovo kraljevsko visočanstvo, njegovo prestolonaslednik i tako dalje. To je sramota gde će ova zemlja da završi.
Ali to da građani znaju, to u prevodu znači 5% najbogatiji koji će da žive fenomenalno. I 95% koji će da se bore da prežive svaki dan. Sa računima, sa kreditima koje ne mogu da vrate, sa računima koje ne mogu da plate, sa strujom koja je poskupela, sa povećanom nezaposlenosti u Srbiji. Mi imamo najmanji privredni rast u regionu. Oni kaže, pričaju, čak kad gledam na nekim režimskim medijima, to je kao dato to što Vučić kaže. Niko ne gleda prave pokazatelje. 1,7% nam je rast u regionu. Svi su bolji od nas. Zašto to niko ne kaže? Uopšte mi nije jasno. A što se tiče restitucije, sramota je što to nije već završeno. A jeste recimo za verske zajednice. Ajde, a možete da iskomentarišete ovo. Što isto nije normalno. Da samo oni bude, da njima bude vraćeno, a da ne bude vraćeno svim građanima. Izbor novog zaštitnika građana. Da, da se i toga dotaknemo. Pa gospodin Pašalić je prekršajni sudija koji je onako, šta ja znam, ja sam mislio da je on čovjek profesionalac i tako dalje, međutim način predlaganja i ono što je on rekao na predstavljanju u odboru Skupštine Srbije pokazuje da je čovjek vrlo blizak Srpskoj naprednoj stranci. Zaista ne želim da ga kritikujem zbog toga što je studirao 13 godine i imao prosek 6,7. Ma da, bitno je kako se pokaže, ali stvarno ta neka bliskost partijska, da. Da, ali to zaista ne bih da ga zbog toga kritikujem, ali očigledna je partijska bliskost. Ja sam studirao 4 godine i završio u roku pravni fakultet u Novom Sadu, ali hoću da kažem da gospodin Pašalić svojim nastupom tamo je pokazao u stvari da on želi diskontinuitet u odnosu na Sašu Jankovića, jer oni ne odvajaju Sašu Jankovića kao političara koji je dao ostavku na mesto ombudsmana zaštitnika građana, pa se onda kandidovao. Nego oni misle da je Saša Janković sve vreme bio političar koji je obavljao funkciju zaštitnika građana. A drugi mandat su mu oni dali, jeli? Izglasali ga u Skupštini. Oni su ga izglasali, svi su glasali u Skupštini. Niko nije bio protiv Saša Jankovića. E sada, Miloš Janković bi bio daleko bolje rešenje, zašto je već bio čovjek zamenik ombudsmana, radio je dobro taj posao, VD, on čovjek zna, poznaje tu materiju, ima sjajne rezultate, ima izuzetne reference. Oni su se odlučili za gospodina Pašalića, koji je, onako deluje mi vrlo bledo i deluje mi da je čovjek koji se neće mešati u svoj posao. Tako da građani ne mogu više da očekuju ni zaštitu ni sa strane zaštitnika građana. Neki su se šalili, a donekle delim njihovo. A da vam je završio neke prekršajne prijave, ne biste tako pričali o njemu. Pa moguće, da. Moguće, mada nisam imao tih iskustava uopšte, ali mislim da je sramota što se to tako radi, što su tako izglasali čoveka, što je on na svom predstavljanju pokazao da zaista nema pojma sa tim poslom. Prosto čovek ne razume šta tu treba da se radi. Žao mi je što je, ja sam to rekao i kad je Janković dao ostavku, a ako i Šabić to isto uradi sada se kandiduje, to je te katastrofa. Da, mi nećemo praktično imati te neke kontrole nezavisne institucije. Ja mislim da mi trajno gubimo snagu, težinu koju su vukle te ličnosti na tim institucijama, njihovim kandidovanjem i ulaskom u političku arenu, iako naravno to poštujem, to je njihovo pravo, ali s druge strane smo izgubili mnogo. I dobili smo situaciju gde će razni Pašalići u budućnosti da drže te pozicije i gde će jedino biti bitno da su to ljudi prozirni, ljudi od celofana, ali bliski vladajući strukturi, kogod je vladajući, i da sam tim gubi samo instituciju. Imamo još nekoga na vezi. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Evo sad je ta priča o ovim investitorima i što ja znam, što možda ne možemo mnogo da uradimo, ali recimo da ste vi, da je vaše preduzeće Kolubara, da li biste vi zaposlili nekog Bečića ako želite neki profit u tom preduzeću? Sigurno da ne biste. Što da ne bih, gospođo, dao bi mu lopatu tamo da vidite kako zna da radi čovjek. Neko svesno želi da uništi EPS i da se lepo proda posle ponovo, mislim, nekome za sitne pare. To je tačno. I imam rođaka tamo koji je mašin bravar i radi na kopu i kaže da je on, ima blizu 50 godina, najmlađi mašin bravar, što znači da ljudi na kopu nema, i kaže napravili su sada ribnjak posle ovih izbora. Ja rekao, blizu je Kolubara, pa napravili ribnjak. Ne, nego su zaposlili aktivistkice koje nemaju gde da sednu. I tako se radi sa našim preduzećima koje treba da nam donesu profit i da suliju pare u budžet. I oni kažu, EPS posluje ovako ili onako, čak da posluje dobro, uvek može bolje, to je isto sa Telekomom. Posluje dobro, ali koliko bi poslovao bolje da ima nekoga ko stvarno vodi računa o tom preduzeću. Drugo, u Kolubari nepismeni rad. Pa nemam što da dodam, mislim da je EPS kao i Telekom Srbije
kao još neka velika javna preduzeća, da su kičma ove zemlje i treba da ih sačuvamo. Moramo sačuvati ljude od otpuštanja. Ta preduzeća ne smeju da se prodaju. To je stav Levice Srbije, moje lično. Ja prosto vidim da ova vlast priprema EPS za prodaju, priprema da ga da budzašto i da kroz dovođenje ljudi koji su kupljenim diplomama stranački aktivisti da vode tako jedan velik stručan sistem, nije ni čudo da EPS pravi gubitke prvi put u poslednjih, ne znam, 10 godina. To je velika sramota da EPS koji prosto je, skoro je nemoguće da napravi gubitke. I oni prave gubitke. Dakle, monopoliste na tržištu, kako? A s druge strane, oni daju nekom svom stranačkom drugaru da očitava brojila u cijeloj Srbiji, tako zaradi ogromne pare i onda verovatno deo tog novca usmeri u Srpsku naprednu stranku. Znači, to je potpuna katastrofa, gospođe je u pravu. Samo da dodam jednu stvar, Srpska napredna stranka je zaposlila na raznim stranačkim poslovima, mahom na ugovore o privremenim, povremenim poslovima koji su potpuno nestabilni i koji traju po mesec, dva dana i onda ljudi u nadi žive da će ponovo biti zaposleni. Zaposlili su sigurno preko 70.000 svojih stranačkih aktivista. Mahom u javni sektor, u javna preduzeća, u lokalne samouprave, dakle i u recimo velike sisteme, poštu, Telekom, EPS i tako dalje. Mislim da je to katastrofa i to pokazuje da u stvari nemamo SIZ za zapošljavanje, da je SIZ za zapošljavanje Srpska napredna stranka, a da niko ne vodi računa šta će biti sa tim sistemom, da li taj sistem to možda izdrži, ko će da ga vodi, zašto nemamo nestranački menadžment, nestranačke direktore. Mi povećavamo članstvo. Pa povećamo, mi se brinemo o njihovoj budućnosti stvari. Stalno govorimo tu, ako vam treba posao, učlanite se u SNS. I evo, i oni došli do 750.000 ljudi. Ali je problem što ih zapošljavaju na po mesec, dva i onda ponovo se čeka na red. Jedno pitanje samo koje proizilazi iz gostovanja ovde u ovoj emisiji. Ovde su bili, dakle, Velimir Ilić, posle njega je bio i Milan Stamatović, koji su govorili da su im nuđene, da im je nuđen novac da izađu iz politike. Gospodinu Stamatoviću konkretno se povuče sa mesta predsednika opštine Čajetina, da mu je nuđen čak i stan da to uradi. Velja Ilić je govorio da mu je nuđeno 600.000 evra da se povuče iz politike, da mu je to nudio Vučić. Imamo taj primer i još jedan primer, Dragan Šutanovac, koji je rekao da mu je Vučić nudio da mu pomogne, da li da osnuje neku partiju, da izađe iz DS-a. Da li je bilo takvih slučajeva sa tvoje strane? Da li si imao neke ponude? Nikad. Dakle, ja sam zaista, ponosan sam na to da nemam nikakvu komunikaciju ni direktno, ni indirektno sa Aleksandrom Vučićem ili Srpskom naprednom strankom. Mi smo stranka koja nikada s njima neće praviti nikakvu koaliciju, nikakav dogovor u budućnosti, građani to znaju. Nema potrebe da bilo šta kome dokazujemo. Neki od tih ljudi koje si naveo, to jest koje ste naveli, su ljudi koji su za nas govorili da smo trojanski konji Srpske napredne stranke, da se ne izlazi iz DS-a tek tako. Ja sam izašao i par ljudi, znači mi nismo cepali DS, nego nas par je otišlo zbog ideološkog programskog neslaganja, jer se ne slažemo s politikom te stranke. Znači tu nema nikakve svađe, nema ništa lično. Ja sam tad bio najjači u demokratskoj stranci kad sam otišao. I drago mi da sam to uradio, jedino mi žao što nisam ranije. Ali zanimljivo je ako Dragan Šutanovac kaže da je Vučić to pokušavao kod njega, zanimljivo je da postoji komunikacija između vrha demokratske stranke i Srpske napredne stranke. Neka posredna komunikacija. To je lepo da smo čuli i to naravno meni nije drago, ali s druge strane to pokazuje da Vučić pokušava na sve načine da i ovako malu izmrvljenu, sitnu opoziciju da dodatno uništi. Kako toliko jak čovjek, toliki čovjek da se plaši tako usitnjene opozicije? Znači njemu je 5% već problem. Znači, on pokušava da izmrvi, kupi stranke koje su na 5%. To je neverovatno. To ne postoji nigde u svetu, takav primer. Ne postoji nigde u svetu da predsednik države dođe na nacionalnu frekvenciju, kao što će biti večeras ili sutra, sad nisam siguran kad, na onoj veseloj televiziji, da čovjek 2, 3, 4 sata drži banku i priča naciji o tome šta je ko u nekom tweetu ili na Facebooku rekao njemu. Pa to nema nigde na svetu. Dobro, čita. Taj čovjek ne može da izdrži gram kritike. On ne može da izdrži da je ova zemlja sređena u društvu u kojem vlada pravda. Jer ako je ovo sređeno u društvu u kojem vlada pravda, on zna da mnogi ljudi iz njegovog okruženja će morati da odgovaraju za brojne stvari. Između ostalog za to kako ste se tako silno obogatili za ovo kratko vreme. Dok za to vreme Srbija ne može se zaposliti. A koje ljudi iz njegovog okruženja? Pa zna on jako dobro, ali znači i istražni organi kad bude vreme. Sve po zakonu. Dakle, to mi moramo, ja ću se koristiti sad njegovim izrazom.
On je govorio dok je bio u opoziciji najstrašnije stvari o vlasti. I to je njegovo pravo. Ima pravo čovjek to da govori. Meni je žao što nije više bio u medijima tada. A bio je mnogo više nego što je sad cijela opozicija zajedno. Ali je čovjek tada govorio mi ćemo rasterati lopovsku bandu sa vlasti. Ja sad isto to kažem. Mi ćemo rasterati lopovsku bandu sa vlasti. Oni ne vide šta su postali. Oni ne vide da su građanima Srbije, ovim ljudima koji se javljaju, obećali pravdu, obećali posao, obećali to da će svi da koji su krali, ta obećanja. Da svi koji su krali će ići u zatvor. Pa ko je otišao u zatvor? Pa koga vi zavitlavate 5 godina? Otišao Mišković na 8 mjeseci. 5 godina zavitlavate ovaj narod. Sve ste bogatiji. Radnici ustanu, traže povećanje plata na 50.000. Pa evo, za vikend su sad uhapsili 360 ljudi. Eto, uhapsili su i sad mene zanima da li se iko seća, evo, vaši gledoci, koji ovo gledaju. 2012. godine, šta je bio prvi akt predsjednika Tomislava Nikolića? Akt o pomilovanju. Abolicija, da. 2600 ljudi osuđenih za teška krivična dela su pušteni na slobodu. Ali teška krivična dela, teška. Dakle, to nisu prekršaje, teška. Znam šta. Znači, ljudi iz zatvora, skoro 3000 njih je pušteno na slobodu, prvi akt novog predsjednika Tomislava Nikolića. Da li je iko u ovoj zemlji uradio analizu od tih ljudi što su pušteni, koliko njih je ponovo napravilo krivična dela? Da li je niko od njih pokušao da vidi, recimo, da li je možda ovaj čovjek što je ubio dete i bivšu suprugu ispred centra za socijalno, da možda on nije bio među tih 3000 što su pušteni? Evo, mene baš zanima da li je on bio. Da li iko u ovoj zemlji uopšte partij? Niko se nije raspitao u stvari čije on, da li on bio neki partijski aktivista. Pa naravno, ali priča se da je blizak, mislim, čovjek tim strukturama. Ja ne znam, nemam dokaza za to, stvarno ne bih u tome da se izjašnjam, osim da je u pitanju monstrum, potpuni monstrum. Ali hoću da kažem, Aleksandar Vučić zna jako dobro da građani Srbije, osim što su gladni posla i jedne sređene zemlje u kojoj će biti sigurni, gdje će biti izvesno da imaš radno mjesto, a ne da može svaka partijska bitanga da te otera na ulicu. Oni traže pravdu. Oni traže više od osmeha u Beloj kući gdje ste se slikali tamo sa potpredsjednikom Mike'om Pence'om. Evo sad gledam to koji inače niko da kaže bio ponosni i aktivni član Srpskog kokusa koji smo pravili za ovu zemlju svi zajedno u Američkom kongresu. Niko to da kaže. Čovjek ode tamo. To je u vreme dok ste vi bili politički direktor. I to je u vreme dok sam ja radio u Washingtonu kao zamjenik ambasadora i kad sam pravio Srpski kokus tamo i zaustavio sve proalbanske rezolucije koje do dan danas Američki kongres nije priznao nezavisnost. A da li poznajete Mike'a Pence? Kako da ne, bio je aktivni član naše kokusa, sarađivali smo, ja sam imao dnevno od 5 do 7 sastanaka s kongresmenima i senatorima, dnevno. Dnevno sam pisao najviši broj izveštaja u istoriji srpske diplomatije. I šta se desilo? Da ova vlast, naravno, ja se sad to ne kukam ništa, baš me briga, su mi dali otkaz u Ministarstvu vanjskih poslova. I to je njihovo pravo u redu. Ali ja sam njima rekao, vratit ćemo se. Ali profesionalni, karijerni diplomata. Vratit ćemo se, neka znaju. Kako smo mi ušli na vrata, tako ćete vi na prozor. Samo neka znaju. Ali ne zato što su protiv, nego zato zbog svih gluposti koje su pravili. Zbog ljudi koje su primali bez konkursa. Zbog ljudi koje su bez kvalifikacije, bez diplomatske akademije slali svuda po svetu. Zbog toga što su starlete doveli na nivo naše diplomatije. Sram ih bilo. Zbog toga. I onda kažu, toga je bilo i ono vreme. Bilo je, ali bio izuzetak. Ja nisam bio ministar, doduše, neko drugi je bio ministar, to znaš, to jest to znate, ali hoću da kažem da to sad nije bitno. Bitno je samo da ovu stvar razjasnimo. Srbija traži pravdu i traži posao. Mi moramo da uredimo ovu zemlju, ali mnogo važnije da je zaposlimo. Zašto se i dalje stranački funkcioneri zapošljavaju za direktore javnih preduzeća? Zašto Aleksandar Vučić stalno govori o privatnom sektoru, a sve svoje stranačke ljude gura u javni sektor? Zašto i dalje opterećuju mala i srednja preduzeća i uništavaju ih nebrojenim nametima i inspekcijama? Zašto u ovoj zemlji sudovi i tužilaštva rade po partijskim nalozima? Zašto niste ispunili ni jedno od predizbornih obećanja? Gde su vam stanovi od 300 evra kvadrat? Gde vam je Mubadala? Gde vam je fabrika čipova? Gde vam je fabrika Boeing aviona? Gde su vam razne stvari koje ste obećali? Gde vam je pravda? Gde vam je ubica pevačica iz Borča? Da li se ljudi sećaju uopšte, da li mogu da registruju šta je čovjek sve obećao, ništa nije ispunio? Pa on je rekao da se neće kandidovati za predsjednika, pa se kandidovao. Pa on je rekao da je sve će da dira, ali neće penzije smanjivati, smanjio penzije. Pa kako ih nije sramota da izađu pred ljude? Zato što računaju da ljudi ne pamte. Zato što računaju da ljudi apsolutno ne razmišljaju o tome na taj način, nego razmišljaju samo opozicije bez veze, razdrobljena, mala, nikakva. Nemam ja tu za koga da glasam. Ljudi su u pravu kada kažu hoću da odu ovi, a da se ne vrate oni. Ljudi su potpuno u pravu. Zato smo mi iz Levice Srbije tu. Ja sam
najkompromitovaniji. Ja sam bio pregovarač za Kosovo u onoj vlasti. Ako imaju šta da meni zamere, neka mi zamere. Ako ne, sve su to mladi, novi ljudi u Levici Srbije, neka nam daju podršku i poverenje. Borko, hvala na ovom gostovanju. Evo smo i slične košulje. Slično smo se, kao da smo neka zavera postoji. Da. Idemo da pogledamo vesti i vraćamo se u studiju.